prozora, je li zora, sa prozora, je li zora. Bravo, momci, hvala vam puno. Evo, ovaj čekamo proglašenje. Pored mene se nalaze Nikola Stanković, trener Šumadija Hajbrona, i Marko Ljubojević, autor koreografija koje smo imali prilike da vidimo večeras na sceni Sava centra. Recite nam, kakvi su vaši prvi utisci i da li očekujete neki visoki plasman na večerašnjem takmičenju? Ne, znači mi smo došli vamo da se družimo i rekli smo čisto idemo po zadnje mesto i sve što bude bolje od zadnjeg mesta je nama bombonica, eto ovako. Naravno da hoćemo neki plazman, ali eto, za tom fazonu smo došli ovo. A vi? Pa također mi delimo mišljenje u suštini, a naravno da neće da bude, nadam se, ni blizu zadnjeg mesta, ali eto, skromni smo pa to tako i igračima kažemo i mi između sebe da eto, stvarno smo došli da se opustimo, da nam bude lepo, znači preko 56 koliko ansambala je ovde i ono je najbitnije da oni svi dođu ovde u Beograd, da se druže, da budu u Srbiji nekoliko dana, da budu zajedno ovde i eto to što su radili prethodnih godinu dana, što je svaki autor koreografije i ostalim ansamblima radio sa njima da oni to danas pokažu. Koliko dugo ste se pripremali za večerašnji nastup? Eto, mi smo počeli da se pripremimo, ja mislim, koreografija je postavljena u decembru prošle godine, da. Da, malo kasnije ove godine, da. Jeste, malo kasnije, da, januar možda, januar, ja mislim da si bio tu. Da, i otad, eto, radimo na ovoj koreografiji. Evo, tu smo sad. Vi dolazite iz Nemačke. Recite nam kako Nemci reaguju na srpska kola i srpski folklor. Znači, oni uživaju. Znači, eto, mi smo imali sad pre, ja mislim, mesec dana smo imali nastup u centru grada Hebrona, zove se Europa Tref, i oni uživaju. Znači, imali smo 2-3 koji su hteli da dolazu kod nas s nama da rade probu i lepo je, znači, stvarno uživaju. Koliko dugo ste vi koreograf ovom kulturnom umetničkom društvu? Pa mi sarađujemo već 3 godine, je li tako? 3 godine, ja sam inače direktor folklornog ansambla Karanovac iz Kraljeva. I ja idem kod njih nekoliko puta godišnje, postavljam koreografiju, vežbavamo ansambl. Naravno, Nikola smo non stop na vezi da to sve bude kako treba i da bi se to izvelo ovako kao što se danas izvelo. Da li možete da izvojite neku medalju ili nagradu koja vam je posebno draga? Njima je pre svega ovo što su se skupili. Heilbronn nije ni malo mesto baš, ali nema mnogo naših ljudi. Gledajući, ne znam, Beč, Stuttgart i tako dalje. I tu mogu da ima i nekoliko društava i ta društva budu velika, a oni se trude da to očuvaju u njihovom srpskom centru tamo. Mislim, ja znam to, jer kad dođem kod njih, onda vidim njihovu tu motivaciju i njihovu tu želju da to sve bude kako treba. I mislim da je to ta njihova nagrada koju oni imaju. Šta biste poručili gledaocima frankfurtskih vesti i čitaocima našeg portala koji bi želeli da se bave folklorom? Slobodno dolazite. Jako je lepo druženje. Ja sad igram 22 godine i još uvek ne želim da prestanem. Znači, slobodno dolazite i idite na folklor. Šta biste vi iz perspektive jednog koreografa poručili? Pa, najzdravije mesto danas, čime dete može da se bavi ovaj folklor. Nešto ja radim to, već pravilno se razvije motorika, normalno je druženje, danas je problem dete ispratiti na pravi taj put. Tako da mislim da je folklor jedino mesto gde su i dečaci i devojčice, se radi na toleranciji, na strpljenju, na svemu bukvalno. I, ajde, ne znam da sam, ali stvarno mislim da je broj 1 folklor za decu. A pogotovo van granica Srbije, da se ovako okupe kao što se oni okupljaju, potrebna im je podrška.